ne znam baš koji su mi rođaci. Pa ja mislim da igramo nekad zvuke sa igračkom, sa babikama. Igramo se i to nekad i to s loptom. Rođaci su kad nam rođaci dođu i igramo se sa njim. Moji rođaci su dva brata, jedan ide u školu, jedan ide u vrtić. I oni dolaze iz Njemačke, jedan se zove Dares, drugi se zove Dino. I kad su oni bili sa mnom u mojoj kući, mi smo se igrali, Dino je zatvorio vrata, ja sam se očepio. Rođaci su nešto ko sestra i brat, ali samo ne živimo s njima. Pa to je kad odeš nekom kod rođaka i ako nešto želiš, ako svog rođaka želiš nešto da pitaš, onda dođi kod njega pa ga pitaj. Pa rođaci su moji rođaci. Pa mi, moj rođak Candy ponekad, ja i moj rođak Candy igramo PlayStation. Ponekad. Pa ponekad nekad idemo na trampoline, pa ponekad na kuglanje, pa ponekad u prodavnicu, pa dođemo kući, poigramo se, pa igramo PlayStation, pa jedemo i na spavanjač. S njim se igraš, bojiš. Ja imam tri rođaka, jedan se zove Elijan, ali ja uvijek zaboravim ime pa kažem drugu, pa onda mi on kaže njegovo pravo ime. A jedan se zove Veliki, ima brata i zovu se Adrian i Ivan.